borba za Kosovo i Metohiju, očuvanje Srba u južnoj pokrajini, održavanje regionalnog mira i stabilnosti, to će biti prioriteti i buduće vlade Srbije. Koliko će normalizacija odnosa Beograda i Prištine biti u stvari jedan težak zadatak za novi kabinet u Nemanjinoj 11? Šta sve tu zavisi od nas, a šta zavisi od međunarodne zajednice? Može li i ko može, ako neko može, da obuzda Aljbina Kurtija? Kako će Srbije u južnoj pokrajini da odgovore na poziv Centralne banke Kosova da otvore račune u evrima bez naknade? Hoće li Priština uspeti u nameri da zabranom dinara spreči formiranje zajednice srpskih opština? Ovoga jutra moj gost je Zoran Anđelković, nekadašnji predsednik Izvršnog veća Kosova i Metohije. Dobro jutro i dobrodošli. Dakle, juče je ta vest, Centralna banka Kosova šalje SMS poruke Srbima na Kosovu i Metohiji da otvore račune za uplate u evrima i to bez naknade, kako piše, za otvaranje i održavanje računa. I šta sad Srbi da rade? Gledajte, to je da otvore račun u njihovoj banci, devizni račun. To je kao kada bi ja otišao sad u Beču da mi neko ponudi da otvorim besplatno račun, a nemam nikakav prihod iz Beča ili iz Austrije da mi se uplaćuje na račun, nego primam penziju u Beograd. Na tome, kako to sada, mislim, to je potpuno onako jedan marketinški potez gde oni pokušavaju da kažu da je to oni taj proces, kako oni kažu, odlaganja, ništa nisu odložili, primene odluke prave sa takvim jednim SMS porukama: otvorite tekuće račune, otvorite, uzmite kartice u bankama na Kosovo i Metohiji, devizne kartice, ili tako, znači, a nemogućnost da Srbija na tom računu uplati dinarsku penziju, platu, socijalno davanje i sve ostalo. Da, i šta smo mi u ovih mesec dana u stvari videli? Dakle, šta je to čemu mi svedočimo? I onda juče to suštinski kulminira ovom porukom. Dakle, je li to neko, je li se ovo zove prelazne rešenje, prelazni rok? To se zove prelazno spinovanje. Spinovanje odluke koje su oni počeli da primenjuju 1. februara, bez ikakve dileme. Znači, šta sve ovo drugo je? Spinovanje priče da oni nešto pokušavaju da pomognu srpskom narodu na Kosovo i Metohiji, a paralelno sa time Srbi na Kosovu nisu primili platu ili su primili deo onoliko koliko je imalo para u poštama i poštanskoj štedionici na prostoru Kosova i Metohije, jer se dodatna količina para ne dozvoljava, kao što znate, nekoliko puta je vraćen kombi, engleski kombi, to je s engleske firme koja je ovlašćena zvanično čak i od kosovskih, od prištinskih institucija da to čini. Prema tome, onoliko koliko je bilo para, po delu 50.000 su ljudi dobili. I sada taj novac nije dovoljan da može da se živi. Međutim, ima jedan drugi problem. Paralelno sa time, ovo je kad je reč o pojedincu, o građaninu, ali kad je reč o institucijama, da tako kažem, a to su vrtići, škole, domovi zdravlja, ambulante, bolnice, univerzitet, studentski centar, vama tamo treba dnevni, što bi rekli, trošak. Dnevno morate da plaćate nešto. Prema tome, u studentskom centru treba studenti da pojedu nešto, treba da se spremi ta hrana, treba da nabavite tu hranu. Ako vi ne možete da dobijete priliv novca, a priliv novca dolazi iz Beograda, onda mi u stvari ne možete da platite dobavljaču osnovne sirovine za proizvodnju hrane u tom studentskom domu. Da ne govorimo o ambulantama, lekovi i sve ono što se time ide. Onda možemo da zaključimo da Priština uopšte ne poštuje taj prelazni period koji je i ona najavila. Dakle, ona ne poštuje ni svoja pravila. Nije bilo nikakvog prelaznog perioda. Znači, prelazni period je bio u javnoj priči o tome da će se napraviti prelazni period. Znači, nisu oni krenuli, ako mogu tako da kažem, po kućama pa da pretresaju ormare da li ima dinare, pa eto. Ili su krenuli, bili po institucijama. Da vas podsjetim, da nije bilo one vanredne sednice Saveta bezbednosti koje je predsednik Vučić uspeo da obezbedi, ja mislim da bi oni nastavili onu akciju koju su imali oni prvih dana posle 1. februara, kad su upali u ambulantu u Prištini, pa pohapsili doktorke jer one nelegalno rade, pa su onda nastavili sljedeći dan u
Osojane i Goraždevac, gde su takođe pohapsili ljude, pokupili svu dokumentaciju i da nije bilo te sednice Saveta bezbednosti, da nije onih 13 članica Saveta bezbednosti jasno rekla da je to suprotno interesima građana na Kosovo i Metohiji, tačenčeno životu, funkcionisanju života srpskog naroda na Kosovo i Metohiji, ja sam siguran da bi oni upali u svim drugim školama, vrtićima, bolnicama i hapsili ljude za nelegalan rad, jer formalno pravno za njih oni smatraju da oni ne rade po prištinskim zakonima. Jeste, ali ajde da se, znači, opet vratimo na taj njihov prelazni period, dakle, predloženi. Saopštenje centralne, takozvane te centralne banke Kosova, kaže koliko Priština poštuje takozvani prelazni period koji je najavila i govori i ovo saopštenje. Centralna banka Kosova je preduzela dodatne mere u naredna 3 meseca kako bi se obezbedio prelazni period za sprovođenje uredbe o gotovinskim operacijama. Čekajte, dakle, kada Priština završi taj prelazni period koji ovako izgleda, kako izgleda, šta onda možemo da očekujemo? Taj početak o kojem ste malo pre pričali. Početak februara, jel? Pa možemo da očekujemo da oni krenu ponovo ono što su krenuli 2. i 3. februara, da upadaju u školama, bolnicama i da ih zatvaraju zato što nisu prešli i nisu se registrali po prištinskim zakonima i nisu otvorili žiroračune u evrima te institucije. Kad je reč o pojedincima, naravno, jasno je da oni neće dozvoliti ni na koji način da bilo kako ko plati ni na pijaci, a kamoli negde drugde dinarima. Prema tome, ali to se i sada dešava. I sada se dešava da su oni došli, da su ti pojedinci, ljudi, građani, penzioneri, radnici i tako dalje, ostali bez primanja. A da su institucije, ove institucije o kojima govorim, ostale bez prihoda da mogu da servisiraju osnovne troške. Treba platiti te struju u krajnjem slučaju. Znam, i ko će rešiti tu situaciju? Pa evo, kao što vidimo, nažalost, Lajčak je sada u 8:30 kod Besljimija. Da vas podsjetim da na tom sastanku, kada je to bilo pre 10 dana, je trebao da bude sastanak na visokom nivou, uslovno reču na visokom nivou, mislim, sa gospodinom Petkovićem i Besljimijem. Oni su bojkotovali taj sastanak, Besljimi nije došao, Kurti je rekao da oni neće doći, Besljimi je prethodno rekao da on ne želi da dođe, nego su postali predsednika Upravnog odbora Centralne banke, koji naravno je tamo rekao da je to politička odluka, a nije pitanje, ono što su oni stalno govorili o nezavisnim institucijama, on je tamo rekao to je politička odluka kako će se sprovesti, a ja sam tu samo da vam kažem šta smo mi doneli, a mi smo doneli odluku da ne može da se koristi dinar. Prema tome, taj sastanak je bio potpuno neuspešan. Sada na Lajčak ide na noge Besljimiju, ja ne vidim, jer nema nikakvo, pazite, koliko je prošlo mjesec dana, neki dan više, malo više od mjesec dana, mi nismo imali nikakvu ozbiljniju, da ne kažem, akciju. Bilo nekih reakcija, ali akciju neku od zemalja Kvinte mi nismo imali. Imamo izjave korektne, ako mogu tako da kažem, ambasadora Sjedinjenih Američkih Država u Prištini, gde oni kažu da neće da im pomažu dalje. Pa čekaj, neću ti pomažem dalje da vršim pritisak na druge zemlje da te priznaju ili za Savet Evrope i slične stvari, ali hoćeš ti da pomogneš da ljudi na Kosovo i Metohiji imaju osnovna ljudska prava, to je da ima prihod i da mogu da žive. Da se taj sastanak ni na koji način neće, ako mogu tako da kažem, pozitivno završiti u smislu nekih pomaka oko toga. Lajčak može da insistira kod Besljimija na ono što je trebalo da se uradi još prošle godine ili pre 10 godine ili pre 11 godine, a to je da se vratimo na zajednicu srpskih opština. Jer ako nema zajednice srpskih opština, onda, i ja mislim da sve što radi sada ovo Kurti, radi u stvari da bi sprečio formiranje zajednice srpskih opština. Jer ako ima zajednice srpskih opština, onda je jednostavno, kad država Srbija ima pravo da finansira zajednice srpskih opština, onda će ona distribuirati sredstva ovim institucijama. Onda ova uredba pada u vodu. Onda ova uredba nema neki značaj, nema težinu. Ali ako vi pre toga, pre nego što formirate zajednice srpskih opština, a oni ne želi da formira, iako je čak taj statut uradio Brisel, pošto Kurti nije hteo, Brisel je uradio jedan predlog statuta zajednice srpskih opština i za toga su stala administracija Sjedinjenih Američkih Država i za tog statuta bili su i radne grupe i stručne ekipe i, ako mogu tako da kažem, iz Srbije i iz Prištine i, znači, ima papir, ima dokument koji bi mogao da se legalizuje. Ali nema nikakva akcija da se vrši pritisak na
na Kurtija. A jel očekujete... Taj razgovor danas je u stvari više vezan za zajednicu srpskih opština nego što je vezan za dinar. Da, a jel očekujete odlazak u Brisel predsjednika Srbije i Kurtija? Predsjednik Srbije će uvek otići u Brisel kad bude pozvan, ali jel očekujete nastavak dijaloga? Pa ne osjećujem nastavak dijaloga zato što nema o čemu da se razgovara. Pazite, ovo nema o čemu da se razgovara. Ovo je pitanje Kvinte i pregovarača. Ovo je pitanje Borelije i Lajčaka i oni koji podržavaju svoje maloletno dete na Kosovu i Metohiji da izvrše pritisak da ono obezbedi osnovna ljudska prava nealbanskom življu na prostoru Kosova i Metohije. Prema tome, šta ima da razgovara Beograd sada sa Kurtijem oko tog pitanja? Vi ste preuzeli obavezu da se sprovede sve ono što je dogovorno. Pa da vas podsjetim samo, u Ohridu koji se govori o Ohridski sporazum, tako da, u Ohridu je na osnovu tog francusko-nemačkog sporazuma napravljena mapa puta šta treba ko prvo da uradi. Kako je prošlo tog Ohridskog? Pa evo, koliko godina dana, prilike, ako se ne vrlo. Pa ja mislim da je bilo tako, možda sam pogrešio u neku nedelju, ali nisam sigurno. Da vidim. Ali nisam sigurno pogrešio. Da, pa jer ja mislim da je prošlo godinu dana. Pa jesu, ja mislim da 24. februara, ako se ne varam, ali evo da ne... Da ne pogrešim nedelju, ali vreme ne mnogo. I bilo je da se prvo formira zajednica srpskih opština. Onda su oni, kad su videli da Kurti odugovlači sa formiranjem zajednica srpskih opština, rekli ne, nego mora svaka strana da sprovodi svoj deo sporazuma, nezavisno od toga ko je prvi, ko je drugi po tom redosledu. Ali i to je Beograd učinio. Beograd je, Srbija je otvorila prostor, donela odluku oko upotrebe tablica, ali tako, pred novu godinu, obezbedila je uslove za namjestnoj liniji ili kako bi oni rekli granični prelaz kad je reč o pečatu, carinskom pečatu. Prema tome, onaj deo koji je trebao kasnije da se sprovede, posla je zajednica srpskih opština, Beograd je realizovao i pre nego što se došlo do zajednica srpskih opština. Da vas podsjetim da je prethodno dogovoreno i formiran Elektrosever i formirano je to novo preduzeće na severu koje je počelo da funkcioniše. Prema tome, sada Elektrosever snabdeva strujom Srbe, to je građane na severu Kosova i Metohije. Prema tome, sve ono što je bila obaveza, što je Beograd prihvatio, ako mogu tako kažem, što je predsjednik Vučić prihvatio, a ne ono što neće da prihvatimo nikada, a to je priznanje ili de facto ili de jure priznanje i prijem u Ujedinjenim nacijama Kosova i Metohije. Sve drugo, Srbija je spremna da sprovodi sve ono što preuzme od obaveze i sprovodi čak ne čekajući zajednicu srpskih opština. Ali, nažalost, nema akcije kada je reč o zemljama Kvinte prema Kurtiju da se preduzmu neke značajnije mere, da se obezbedi poštovanje ljudskih prava. Pazite, nije ovdje reč samo o Srbima, da vas podsjetim. I Goranci imaju škole na srpskom jeziku. Njima je materni jezik, srpski jezik. Ma dobro, da, ba jasno, da. Kraj februara je u pitanju. Evo tako, znači nisam pogrešio. Možda sam u neki dan pogrešio, sam rekao 24. Da, da, pa jeste, tri dana ste pogrešili, da. Ali kada razmišljamo o Kosovu, mnogo puta se čulo u našim medijima to. Prvo, to je američko čedo i tako dalje. Pa onda je bila priča da nije cela Evropa za tu vrstu projekta, nego da to guraju najviše Nemci. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju, Petar Petković, upozorio je juče u razgovoru sa ambasadorkom Nemačke u Srbiji, Anke Konrad, da je jasno da je pravi razlog odluke Prištine u ukidanju dinara u pokrajini protjerivanje Srba i ukidanje institucija Srbije na Kosovo i Metohiji. Rekao da je providna namera Prištine da tom odlukom potpuno zatvori temu formiranja zajednice srpskih opština, s obzirom na to da je do sada u potpisanim sporazumima finansijska podrška Srbima predviđena kroz finansiranje institucija od strane Beograda. Dakle, kakve signale ambasadori koji su ambasadori zemalja Evropske unije u Srbiji šalju svojim vladama u matičnim zemljama. Šta mi možemo uopšte u Srbiji da očekujemo od nemačke ambasadorke? Pa, ja ne sporim da će nemačka ambasadorka da napiše, jer ne piše ona zapisnik, što bi rekli, sa sastanka, nego pišu saradnici, da će ona verodostojno da dostavi zapisnik Analeni. Koja nas voli. Ali koja nas apsolutno obožava, jel da? Mnogo voli, ali to ništa ne znači. Da budemo iskreni, kad pogledate vi kakve otrovne stralice dolaze iz tog ministarstva,
I, nažalost, ne samo sada, zato što je ona tamo, nego uvek kad su bili zeleni u tom ministarstvu, mi smo trpili teške posledice ili napade na Beograd. Uvek se nalazi način da nas napadnu ovde za bilo šta. Za sve smo mi krivi. Tako da, to je u redu da se, mislim, rekli, gospodin Petković je rekao ono što mi ovde sada Ma ne, ali šta mi od nje možemo da očekujemo? Nešto ili ništa? Možda očekujemo izjavu kao što očekujemo izjavu i kao što smo dobili izjavu od ambasadora Sjedinjenih Država u Prištini da to treba da se reši, da mora da se obezbedi Srbije funkcionisanje, ali sve dok zvanična država ne preduzme mere protiv Kurtija. Sve dok mi ne dobijemo neko ozbiljniji pritisak na Kurtija, da se on urazumije, ako mogu tako da kažem, i da počne da poštuje dogovoreno, i da se ne govori o tome kako je na Kosovo i Metohiji cveta demokratija i kako su samostalne institucije, a jasno je da Kurti donosi odluku. Ne može da se govori da je Centralna banka, na primjer, ovu odluku donela, a ne Kurti. Jasno je da Kurti stoji iza toga. Pa rekao sam samo iz ovog primjera kad je predsjednik otišao. Kad mi kažemo da oni čuvaju svoje čedo, evo, iz svih tih poteza se jasno vidi. Zato je prošlo, evo, više od mjesec dana, mi nemamo nikakvu aktivnu, neki aktivni potez zemalja kvinte. Pre svega tu mislim na ove zemlje koje ga i čuvaju i koje su ga napravile. Pre svega mislim na Vašington, ali pre svega na Berlin i na London. Jer ako tu nema pritisaka i ako tu nema nekih vrsta sankcija, ali ako tu nema jasnog stava o tome da je ovo ugrožavanje ljudskih sloboda, ako mogu tako da kažem, sa ciljem etičkog čišćenja i proterivanja Srba, onda mi ne možemo da očekujemo mnogo toga. I da budemo svesni, ja ne očekujem da oni nas vole, ne očekujem ni da budu naklonjeni nama, ali da poštuju samo barem osnovna ljudska prava i obezbeđivanje uslova za te... Da poštuju ono što su evropske vrednosti u krajnjoj liniji o kojima oni pričaju. To oni pričaju o evropskim vrednostima, nego da bar osnovno od onoga što su evropske vrednosti poštuju, a to su ljudska prava. I šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Žiofre, juče je izjavio na Kopaonik biznis forumu da bi Srbija trebalo da iskoristi priliku što se proširenje Evropske unije ponovo vratilo na dnevni red. Rekao da je jedan od ključnih aspekata koji određuju brzinu procesa njenih evropskih integracija, normalizacija odnosa sa Prištinom. Znate, da vas podsjetim, juče sam nešto razmišljao, sećam se kao onako mladić, što bi rekli, kako su se smejali o tome da Turska čeka 25 godina u to vreme, ali tako 25 godina čeka da postane članica Evropske unije, no naravno na kraju se međuvremeno zaboravilo, uopšte to sad čeka 40, sada čeka 40 godina, ali zamislite vi, ko je, na primjer, 20. oktobra 2000. godine verovao da ćemo mi 2024. godine i dalje da pričamo da Srbija ima perspektivu u Evropskoj uniji. Je li tako? Verovao to neko? Sećate se onog broda koje je Zoran Živković šetao po Savi 2007. godine? Ma mnogo toga ne bismo mogli da verujemo te 2000. godine da će se danas dešavati. Pa da, zato sam... Tako da, mislim... Zato sam ovo rekao, zato što ta priča o tome da je zainteresovanost Evropske unije za nas, treba se pokaže na konkretno. Sad ispada da je Evropska unija više zainteresovana da primi i Moldaviju, i Ukrajinu, i Gruziju u Evropsku uniju nego Zapadni Balkan. A što se tako osjećate? Ja baš ne mislim da je više zainteresovana, pošto oni tek otpočinju pregovore. Pogledajte dok smo mi stigli. Da, da, da. I Bugarska je bila tek otpočela pregovore, pa su preko noći usvojili 263 zakona na engleskom i ovlastili komisiju koja će to... Znam, ali ako ide Ukrajina po ubrzanom procesu, možda ćemo i mi. Pa ja bih voleo da je tako, samo se plašim da nije tako. Da budemo iskreni, ja nisam, ja samo pokušavam da budem eurorealista, nisam euroskeptik, niti sam eurofanatik. Zašto mislite da ulazak, recimo, potencijalni u poubrzanom postupku Ukrajine isključuje nas? Zato što mislim da je njima sada na dnevnom redu, sad ću vam reći, na dnevnom redu im je Rusija i njima je najvažnije da zaokruže Rusiju sa Gruzijom i sa Moldavijom sa druge strane, ako mogu tako da kažem, da preuzmu Crno more potpuno, da ne bih ulazio sada u detalje, nije baš za ovu, ovako za jutro. Ali verujte mi da se to može dogoditi. Mislite da isključuje? Da se može dogoditi da pre Moldavija i Gruzija
uđu u Evropsku uniju nego što će Zapadni Balkan. Ja bih voleo da grešim, da budem potpuno iskren, i voleo bih da se desi potpuno nešto drugo. Ali pazite, da vas podsjetim, mi 2 godine nismo usvojili nijedan, nisu nam pustili nijedan klaster. Smo prihvatili novi način pregovaranja. Jesmo, nisu rekli, nisu više poglavlja, nego klasteri. Dobro, ajmo klasteri. Jer oni sami kažu da smo mi ispunili uslove, bar za 2 klastera da usvoje. To pričaju već godinu dana. Ali kao ovo upravo što je Žofre rekao sa Prištinom, ali kako, ne možete vi, za pregovore treba 2 strane. Pazite, evo sad mi pričamo o dinaru. Pa čekaj, možemo mi Kurtija da natremo mi iz Beograda da on promeni odluku? Ne možemo. Moraju da ga natereju oni koji mu obećavaju, koji su mu dali bezvizni režim, koji mu obećavaju da će biti član Saveta Evrope, ne mislimo lično, nego Kosovo, da će ga primiti u NATO i tako dalje. Eno, juče je ova Vljosa Osmani rekla da oni očekuju da će biti članice Evropske unije 2030. i članice NATO, je li tako? Jeste. Pazite, kako to? A pre toga ona dobije kritiku da treba da ispuni uslove za... Ma znam, ona može da kaže što hoće. Pa može, pa znam, ali može i predsjednik Vučić da kaže, evo ja očekujem da ćemo 2027. biti u Evropskoj uniji. Da, jeste, ali predsjednik Vučić je realista, a nema zaleđenu. Ma pustite što ona može da kaže. Ona može da kaže, samo ja ne mislim da priča iz svojih, što bi rekli, svog mozga. Jesi iz svojih usta, ali ne iz svog mozga. To hoću da vam kažem. Mislite da je to neko obećao? Pa ja mislim da su i mnogi obećali tako nešto, jer do sada su mnoge stvari uradili na prečac kad je reč o prostoru Kosova. Tako da ne mislim da će oni doći 2030. Ma razumemo, ali mislite da imaju obećanje. Ali da imaju obećanje. A mi smo u kojoj atmosferi trenutno? Da su formirali zajedno srpskih opština, oni bi ih već primili u Savjet Evrope. Oni bi ih već primili u Savjet Evrope, to je jasno. Kao što su počele pregovore, bez obzira na naš stav, jer imaju apsolutnu većinu. Ali tako, da budemo mi tu potpuno realni. Znači da ne zavaravamo ni sebe, ni narod. Da budemo iskreni u tom smislu. Zato od onih koji to hoće i koji im to sve obećavaju i koji im čine mnogo toga, mi moramo da vršimo pritisak, oni vrše pritisak da mi ne vršimo pritisak na njih, ali mi moramo da vršimo pritisak na zemlje Kvinte i da pošteno kažemo da to zavisi od Nemačke, zavisi od Londona, zavisi od zemalja Kvinte, u kom procesu će se obezbediti, u kom procesu i u kojim uslovima će se obezbediti da prestane maltretiranje srpskog naroda na Kosovo i Metohiji sa ciljem etničkog čišćenja. Nemojte, mi mislimo da bi se mnogo zemlje Kvinte zabrinulo kad bi Srbi bili proterani sa Kosova i Metohije. To bi trajalo 2 dana. Osudili bi se, ono, bila bi neka osuda da su maltretirani, da ovo, da ono, posto ga bi se zaboravilo i onda priča više o zajednici srpskih opština i nekih drugim pitanjima, bila bi potpuno bespredmetna. Bila bi bespredmetna, tako je. Dakle, idu nam novi gradski izbori, beogradski izbori, uskoro ponovo ćemo na birališta, pitanje sad kog datuma ćemo ići, ali po svemu sudeći... Da, vidim da ne možemo 28. neće Đilas 28. jer mora da ide već 20. da slavi 1. maj. Tako da 22. kad će da ide, ne znam, ili njegovi svi, oni, izgleda da oni su uveli neki novi praznik i 25. april, pa onda sve do Đurđevdana, valjda misle da budu na odmoru, malo glupo obrazloženje, ali dobro, to nije prvo glupo obrazloženje, tako da... Pa dobro, jel ćete svi zajedno izaći u susret da se ide na taj odmor ili... Pa dobro, to je stvar, naravno... Kako vam se čini atmosfera u Srpskoj naprednoj stranci? Pa meni se čini da to nije sporno, jer pazite, treba da se formira prvo, da se izabere predsednik Skupštine, to će se uraditi za 10 dana i onda kad se sabere ovi minimum 45 dana, verovatno će biti u maju, nije to... Nije to sporno, ali ja mislim da je mnogo važno da se konačno... A mislite da će biti u maju, a ne 28. aprila? Pa ja mislim, gledajte, i da saberemo dane, ako je, naravno ne govorim nikakve informacije koje imam, više sabiram dane. A dobro, realno bi moglo da bude, ako bi se sljedeće nedelje... Pa jeste, to je, što bi rekli, taman. Taman. Taman dani koji jeste, ali mislim, nije to sporno da će biti, što bi rekli, nedelju dana pre ili nedelju dana posle. Mislim da je mnogo važnije da se formira taj pokret. Što se mene tiče, znate, ja sam to govorio i pre onih izbora da je trebalo da se formira pokret. Mislim da je zbog ovih svih pitanja koje smo malo pre razgovarali, pa da na to dodamo i Republiku Srpsku, pa da dodamo Ukrajini, mislim da je mnogo važno da se formira jedan ozbiljan bok patriotski kojima je Srbija na prvo mesto i koji neće iščekivati šta će dobiti kao zadatak
iz nekog Brisela ili Berlina, nego koji će aktivno raditi na tome da i Berlinu i Briselu, kao juče ovo što se sad pročitali razgovor sa ambasadorom, saopšte naše stavove i da se zalažemo za naše stavove. A što to ne može iz ove perspektive, nego je potreban pokret? Pa gledajte, kada druga strana formira, što bi rekli, evo, kada čak i ovaj Jovanović izgleda će ući u tu koaliciju Srbija protiv nasilja, kako se zove, Đilasovu tu koaliciju, znači i kada tamo se skuplja i levica i desnica i zeleni, i žuti, i plavi, i crveni i ne znam već šta, onda vi morate da napravite iz druge strane adekvatan odgovor tome i da jednostavno, ako mogu tako da kažem, imate dve grupacije ozbiljne, jer usprotno vam se pojavi, kao što se na onim nekoliko prethodnih izbora pojavio onaj Preletačević, da se tako zove. Sad smo dobili Nestoroviću, nemam ništa protiv Nestorovića, ali videli ste, ja mislim da u istoriji se nije dogodilo da se neka stranka koja, što bi rekli, dobije neke odbornike, poslanike, pre nego što oni postanu odbornici i poslanici podele na 3-4 grupacije. Video sam, neko je napravio sjajno Šojića, da, ono baš Pavić je sjajno, kao da je imao viziju i Pančevo se pominje i broj poslanika, sve se uklopa. Mislim da je to važno da jednostavno onda građani Srbije imaju jednu stranu, drugu stranu, imaju prosrpsku, ovu beogradsku državnu i imaju ovu koja ide po inostranstvu i ogovara svoj narod i traži sankcije i traži ukidanje investicije i nek Beograđanima da se izjasne. Pa dobro, ali suštinski po izjavi Aleksandra Šapića vidimo da će Kosovo i Metohija biti tema i gradskih izbora. Pa gledajte, Beograd je metropola, gledajte je glavni grad, gledajte je 2 miliona stanovnika, Beograd, a da budemo mi iskreni, od Beograda stvara se politička atmosfera za celu Srbiju. Nije to moj Varvarin. Mislim, da budemo mi tu potpuno iskreni. Pa dobro, ali smo navikli da su lokalni gradski izbori i da su gradske teme aktuelne. Pa dobro, gradske teme jesu, ali sada mi imamo, pored ovih političkih pitanja državnih, imamo nešto što je beogradski projekat, a u stvari je državni projekat. Mislite na Expo? Expo jeste beogradski, jer u Beogradu se dešava, ali on je objektivno države Srbije projekat i to je, ako mogu tako da kažem, što bi rekli, ide u jednom kanalu, možda dve reke, ali u jednom spaja se na ušću. Ajde, pratit ćemo, da. Pratit ćemo sve i vidjet ćemo, prvo kaćemo na izbore u Beogradu, a onda i u koliko kolona se izlazi i ko sve izlazi. Pa dve centralne, a ovo drugo je Potočić. Ajde, da vidimo kako će sve to izgledati. Hvala vam mnogo na gostovanju. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.